Dobar dan i dobrodošli. Puštamo u rad ostavinski postupak u programu Avokado i ja ću sada da prođem da vam pokažem da vidite kako smo zamislili, odnosno kako ćemo da uradimo ovu vrstu automatizacije. Kao što vidite, ovaj dashboard početni izgleda malo drugačiji. Tu imate još neku dugmat o kojoj ćemo kasnije da pričamo, ali hajde da krenemo sa principom. Dakle, prvo se popunjava, kada dobijete predmet iz suda, prvo se popunjava UPP upisnik. Kada kliknete na dugme UPP upisnik, otvori se ovaj dokument i ovaj dokument praktično prati sve od početka do kraja, znači prati ostavinski postupak od početka do kraja. Ok, daćemo neki naš broj UPP predmeta i iz baze ćemo da izaberemo jedno lice kao pokojnika. U čemu se ovde na ovom mestu razlikuje u odnosu na OPU predmete i UOP predmete? Obavezno ispred imena pokojnika treba da napišemo POK i ovde u važenju ličnog dokumenta, kraj važenja dokumenta je praktično datum kada je pokojnik preminuo. Ok, to su dve stvari koje su važne. Ovde ćete videti još jedan novi prozor koji služi za unos naslednika. Dakle, dodajemo, u ovom slučaju ćemo da stavimo, hajde, jednog naslednika. U odnosu na klik možemo da biramo da je to, na primjer, sin. U sledećem koraku se otvara prozor u kojem pišemo šta je pokojnikova zaostavština. Naravno da to ne znate na početku, ali čisto da vam pokažem postupak, ja ću ovde da iskopiram nešto što sam već napisao i reći ću sačuvaj. Prilozi, opisujete priloge, izvod iz zemljišnih knjiga, saobraćajne dozvole, izvod iz registra hartija od vrednosti itd. itd. Opet ću ovde da iskopiram nešto što sam spremio. Sačuvat ću i jedno i drugo. I sada imam uz ovog pokojnika, vezanog ovog naslednika, vezanu ovu zaostavštinu i vezane ove priloge. Kada to dodam, sa ovim brojem, otvorit ću editor kao i kod drugih predmeta i kao što vidite, u editoru je dodat ko je pokojnik i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, pošto vi nećete znati sve ove stvari na početku, vi možete da sačuvate postupak ovako kako je bio i kasnije, kada budete znali šta je zaostavština, koji su još naslednici, pogledajte ovo dugme, ovo je novo dugme ovde, otvorite tog pokojnika i izaberete, na primjer, još nekog naslednika ili promenite nešto u zaostavštini. Dakle, sačuvali smo UPP upisnik, koji je prvi, jer tako, na redu, i sad radimo, na primer, kao što smo radili do sada, radimo, na primer, zapisnik za jedno lice. I sad pogledajte, da ja sad ne bi birao i da ne bi opet pisao šta je zaostavština, šta je, ko su naslednici, ovamo, onamo, ja ću sada iz baze samo da izaberem ovog preminulog, da dodam, znači, samo preminulog i pogledajte sad, broj predmeta je naravno isti i kada otvorim editor, on meni u ovo rešenje nije ubacio samo pokojnika, nego mi je ubacio i imovinu koja je vezana za njega i ko je zakonski naslednik
i sve ostale stvari dole do potpisa. Dakle, šta nam je cilj? Cilj nam je da samo jednom uredite pokojnika i da onda posle toga svaki put kada budete radili novi postupak, evo ja ću sad na primjer da izaberem rešenje, da izborom samo pokojnika praktično u klauzulu ubacite i sve ostalo. Nadam se da će vam ovo biti mnogo lakše i da će vam biti mnogo bolje za posao. Što se tiče ovih ovde klauzula, kao što vidite, imamo nekoliko klauzula koje su univerzalne, ali uglavnom javno-beležničke kancelarije imaju klauzule koje su posebne za njih. Hvala vam na pažnji.